predstavnici medija, upravo smo prisustvovali poslednjoj utakmici jesenjeg dela prvenstva 2018-2019. godine. Snage su odmerili napredak i Radnički Niša po terenu koji je u najmanju ruku nehuman za igru. S nama na konferenciji za novinare je šef stručnog štaba fudbalskog kluba Radnički, gospodin Nenad Lalatović, i šef stručnog štaba fudbalskog kluba Napredak, gospodin Danilo Sanović. Gospodine Lalatović, pre nego što progovorimo o utakmici, prosto imamo jednu molbu da vas pitamo da li je pokazivanje srednjeg prsta bilo namenjeno vašem rukovodstvu, odnosno rukovodstvu fudbalskog kluba Radnički, ili rukovodstvu fudbalskog kluba Napredak, obzirom da smo sedeli na istoj tribini. A ste vi psovali moje dete? To je pitanje, da mi postaviš tako pitanje. Ja sam bio deo ovog napretka iz Kruševca, ja sam svojom napretkom spadao, ja tebi sad kapa, ja sad tebi da kapa. Više me kurac majmune, jebem te usnate, ja sam će psovo pička te mati. Jebem ja tebe pička, više jebem ti mater, ja mrtvo onu seljačku pičketino. Jebem ja tebi sve pičko jedna seljaška. Ne, ne. Dođi pičko jedna. Ne, šo? Ko je pustio ovu pipce? Ko je pustio pipce, buđe nam jači? Nisam ja. On navijaš da dođe od me da reći. Čekaj, da li jače vaše huligane? Za mene se krenice završa. Ti si pustio da on mene psuje, da mi vređe ono. Sram te bilo. Ovdje sam radio kod tebe, borio sam vas, ginuo sam vas, spasao vas da ispadni ste iz lige. I ti meni postaješ tako pitanje. Moje deca su ovdje se rodila, da sam bio trener Napretka. I pušta ti huligane da me vređe. Ovo je vaša sramota, vašeg kluba, što ste pustili dripca da dođe da mene vređe. Ja se ne bojim, ja se ne bojim nijednog vaših navijača ovdje. Ne postoji na vijeć kako se ja plašim. Kako te nije sramota mi postaviš tako pitanje? Sram te bilo. Treba te bude sramota me. Taj ko te naučio da meni, ja znam ko te mi naučio da mi postaviš takav pitanje. Taj što nije došao na sutaknicu, tako? A? Sram te bilo. Treba te bude sramota. Ne može on, ko je huligan, da uđe ovdje da mene vređa na konferenciju za štampu. To je vaša sramota. Konferencija za štampu je otvorena. Šta je otvorena? Ti doći huligan. Sram te bilo i tebe, bre, više, ti si kupljiva, ti se promenila. Za 500 evra. A šta se smeješ, bre? Sad bi ti ja rekao nešto. Budalo poremećena. Dobro, ajmo da čujemo reč da je... Čekaj, Mišo, ono je normalno da mene huligan ovako od tebe vređa ovo. Ko je? Pa huligan, bre! Što, otko ste vi stara strana huliganca? Vi ste ovi bili dike. Pa ja znam ko je dripac. Pa dripac, bre. Pa dripac. Šta, kako možeš da me vređaš? Dobri vič, da mi će mi jebe dete. Znam, razumem, dajde. Posljednik, ne mogu da dopusti nikom vređa moju čerku. Moja čerka se vlada kad sam bio trener Napretka iz Kruševca. I moj sinov. Ovdje sam i gajio 200 metara odavde. I ginuo za vas. I ja sam doživio da mi pričate, ceo stan mi vidite da mi viče da moja žena kurva, koja mi rodila troje dece, a sedela je sa tobom. I pila si piće svojom ženom. I ti joj podržavaš to, tako? I pitaš mene. Ti si me razočara, nemaš šta s toga pričati, ne vrći se. Nemoj mi se obraćati, sa mojom ženom si sjedala ovdje s mojim djecom i čuvala ti. Moja djeca su igrala kod tebe. Kod tebe su moja djeca igrala. Sram ti bilo. Laki, gospodin, bez mogu ulaziš i ti. Štika, Zviko, koje probleme ja ulazim? Doći da se kazni napred iz Kruševca što bi pustio gripca da me vređa ako vređa šta. On ne može tući navijač ovdje mene vređa. E tako, nemam šta će da ću kažem. Čestita mojim igračima najbolji ekipi posle Crvene zvezde na zaslužnih 50 bodova, na dominaciju u ovoj polusezoni. Pokazali smo da smo posle Zvezde najbolji tim. I nema više ništa kaže. To je bilo to. Hvala. Ovo mi je bio cita, mene iznerva, da mi neko vređa dete. Sram vas bilo. Tebe treba najviše bude sramota, djecu si mi čuvala. Djecu si mi čuvala. Jednog najiskusnijih trenera, kako odarišite igru ove ekipe? S obzirom na uslove kojima su igrali, igra su dobar fudbal. Ako može tako da kaže, dripac. Opsu je opet moje djete. Ja sam zadovoljan. Glavno je. Pa smo izgubili utakmicu. Moje djete je rasno. Načinom na koji su... Svo troje djece su žive to. I ona ih je čuvala. Izgurla 90 minuta, istrčala, dominirala. Biće smo žele. Kontrolisala i... Biše. Sram ti biće. Primili su dva gola. Ja se plašim strašno se. Ja sam plašio i prijel. Od ovog govnara se plašim. Dođi. Bilo je 4-5 igrača. Pobegu ko žena. 20 godina koji su pokazali. Žao mi je što nije bilo mogućnosti da se odigra bolje obostrano, a verovatno bi to bila jako dobra utakmica.
pitaju posle tebe što si me pitala. Ti koja si mi čuvala decu i sada se mojom ženom dodobravaš i puštaš huligana da dođe da mi vređa. Sramo, treba, hoću žurnal da napiše da je ušao huligan. Ovo ga ne smije da bude, ovo nije otvorena konferencija za navijače. I da mi opet uvredio dete na sve konferencije šta. E to uopće da uđe u zapis. Sad ću da je nekako da huligan. Ko će moju čerku da vređa?